Bravo, Timotije. Timotije. Sad ovako, ja odoh, neću stvari, idemo do Cagića sada nas dvoje, može? Ajde vidimo, pre sat vremena smo ga ostavili. On je kod Brice. O, kolega Cagiću, možete da pričate sad? O, podmlađeni Cagiću, dobar dan, dobrodošli ponovo uživo. Mogu da pričam, naravno. Odlično, vidim da su Brioni i dalje aktualni. Šta se dešava tu kod vas? Pa vi ne možete da zamislite šta se ovde meni dešava. U međuvremenu sam dočekao red za šišanje, što se verovatno i primećuje. E sad vidite ovde dva gospodina pored mene. Gospodin Crni me upravo priprema za brijanje. Nadam se da ću da preživim. A gospodin Beli, koji podseća na člana grupe ZZ Top, je moj domaćin Karlo Zagorac, koji će nam reći par dobrih stvari u veze sa ovom finalnom fazom pripreme za venčanje. Ja doduše nisam planirao da se venčavam ove nedelje, to će da urade naši Jelena i Mirko, ali je bitno da kažemo u par reči, evo, ti si mene već ošišao u skladu sa mojim godinama, u skladu sa mojim frizurom. Koji je najbolji savjet za mladića od 21. godine koji isto kao ja nosi kratku kosu, znači za frizuru? Moram da te pohvalim za tvoje 21. godinu koju imaš. Mladići, pa ne, mladi ljudi koji su sportskog nekog duha i njima je zapravo problem da prave ove frizure, da se feniraju, stavljaju voskovi i tako dalje, i oni se odlučuju za tu tvoju varijantu sportsku, kratku. U suštini taj neki prelaz je trenutno moderan, uglavnom od nule, i to se zove ono fade, ili ti, pa da, prelaz, fade. Kod nas ranije, sad je to kao od nule, pa ide do neke dvojke i tako dalje. Onda je moderna neka srednja i duža varijanta. Sve to sad je neki retro koji se vraća i u nekom novom je maniru. Sve su to neke, kako je zove mladi, šala na stranu, šala na stranu. Šala na stranu, da, da, da. A što se tiče ovog što sada radimo, mislim da i tu treba reći nešto važno. Moja koža, recimo, tanka i prilično suva, što znači da, na primjer, kada bih ja išao na sopstveno venčanje, verovatno ne bi bilo baš sasvim pametno da se brijem tog istog jutra, ili bi. Šta kažeš ti? Pa, u suštini, brijanje istog jutra je bitno da ne bi čovjek bio neobrijan na svom venčanju, ali ono što je zapravo bitnije je dobra priprema kože, da koža ne bi popucala, odnosno pore. To mi reci, to. I za crvene se, postoji nekoliko načina dobre pripreme, jedan od njih je taj stari vrući peškir, pa sad postoji neki preparati ulje pred brijanje koje se namaže da jednostavno žilet lakše klizne, i treća varijanta su neke kreme za brijanje. Sve to pod uslovom da je u pitanju britva. Znači, ali s obzirom da danas i postoje ovi moderni žileti 16:1, onda je to verovatno negde lakše, barem tako kaže, na reklami. Ono što ja ne preporučujem... Čekaj samo trenutak, ja nisam čuo za te žilete 16:1. Šta oni rade? Ja sad to lupam, to je ono, max, nemam pojma da ne reklamiramo više, ih ima 3-4 komada koji kao... To tako kažu na reklami. Za britvu je jako bitno da koža bude ozbiljno pripremljena, da jednostavno taj žilet klizne i da se ne izbrijava. Ono što ja zapravo predlažem, što smo mi učili u školi, da je izbrijavanje, odnosno kontra rastu dlake, zabranjeno, jer u tom slučaju dešavaju se dve stvari, ili koža puca, ili posle urasta dlaka prave se bubuljice i vrlo lice izgleda neprijedno, tako da je bolje samo niz dlaku, i savjet je za mlade ljude koji te kreću da se briju, niz dlaku, a ne na sve strane, jer jednog dana ćete imati problem da ovo raste vamo, ovo tamo, ovo levo, ovo desno, i morat ćete se fenirati kao što ja sad moram se fenirati. E pa dobro, pošto ja nisam mladi ljud, mi ćemo sad da uradimo upravo to kontra. Marija Slavko, poželite mi sreću, ja koliko vidim izaći ću živi, zdravi i ceo odavde. Biće sve u redu, samo taj najrizičniji deo, mislim, oko vrata tek sledi. Tako da, hvala vam svima na ovim dobrim savjetima.